Ono što je bitno, mi sad nismo se obrukali, ako mogu tako da kažem, treba da dobro saberu utisci, da analiziramo kako je bilo takmičenje, šta smo odradili, koji deo smo mi promašili kao stručni štab, koji deo nismo odradili i da napravimo bukvalno neki plan za budućnost. Ono što je bitno, ova priča je završena, kako god se završila, šteta je što nismo napravili korak više, ali prosto u ovom momentu su ovo neke naše realne mogućnosti, uz malo više sreće možda bi prošli, ali mislim da trenutno sa nekim našim pristupom, načinom rada, nismo zaslužili više, nismo zaslužili da se nađemo među četiri reprezentacije u Evropi.